I on radi, bro. Jokne. Četiri, tri za Zorana, prvi set. Tri za Zoran. Ludoški je dobio prvi set 6-1 u drugom setu. Za Aleksu u drugom setu. Huh.
Pa ja mislim, nisam kako loše nema. Ja pretpostavio da je to to. Sada ću upiti koji je zemljati. Demeter je tim. Ja sam u Londonu. 10 godina ja radim u Londonu. Sam tu. Kad god. Čak sa ibarskim magistralama šaljem slike. Da, da. Iz raznih zastoja. Svaka čast. Tri, dva za Aleksu u drugom setu. Tri u drugom setu. Četiri, tri za Ludoškog. Aleksi Pisariću se ukazuje medicinska pomoć. Rezultat je 4-3 za Ludoškog u drugom setu.
tebe tri, za Ludoško drugi set. Loved it.